Evo, paradajz i krastavice, početak jula, već imam na goliji zrelo za jele i za sve. Ne kupujem ništa, Bogu val. Al to ne prskam, ne toram te pinticide i to što prš tu. Ako je slučajno se napane vaška, vaš, ona biljna, ja koprivu potopim u vodu, šutim neki dan i koprivom oprašim. A to veštačko ništa ne koristi.